Premijer Srbije Aleksandar Vučić zahvalio premijeru Kine Li Keqiangu zbog toga što njegova zemlja poštuje politiku i evropski put Srbije i što je tretira kao slobodnu, nezavisnu i samostalnu zemlju. I jedna i druga zemlja vode nezavisnu i politiku mira i ne ugrožavaju ničiji teritorijalni integritet. Blago nama kad smo doživjeli da se poredimo sa Kinom. Uspeli smo, što nije nevažno, da prešišamo Hrvatsku. Teško je očekivati ozbiljnija kineska ulaganja ako se o tome ne razgovara na najvišem nivou. Dolazak kineskog premijera Li Keqianga u Beograd nagoveštava ozbiljne namere Pekinga da ojača veze sa zemljama centralne i istočne Evrope, a Srbija, za razliku od Hrvatske, već ima nekoliko projekata s kineskom stranom, piše zagrebački Jutarnji list, komentarišući izostanak Zorana Milanovića sa samita u Beogradu. Baš lepo. Neka nastavi da se duri gospodin Milanović ko malo dete, a mi ćemo da pokupimo kajmak, i naš i njegov. Neće se baci. Srbiji će na ime reformi od Evropske unije biti dostupno 115 miliona evra, objavljeno na sajtu delegacije Evropske unije u Srbiji, nakon što je Evropska komisija objavila konačni paket programa predpristupne pomoći. Srbija može da očekuje potpisivanje finansijskog sporazuma i početak sprovođenja programa u drugom kvartalu 2015. godine. Valjda će posle toga da nam bude bolje, što bi rekao naš narod, kada nema šta drugo da kaže. Prosvetari nastavljaju zakonski štrajk, iako su sindikati obrazovanja postigli dogovor sa Ministarstvom prosvete o posebnom kolektivnom ugovoru. Kolektivni ugovor jeste važan prosvetarima, priznaju sami, ali njihov glavni zahtev je da budu izuzeti od smanjenja zarada. To smo znali od početka, uopšte nije bilo potrebno da se maskiraju. Oliver Ivanović je i dalje u zatvoru. Danas mu počinje suđenje u Euleksovom sudu. Moraće da dokaže svoju nevinost umesto da sud dokazuje njegovu krivicu, jer je uhapšen kao okrivljeni zbog nečega, jel tako beše. Trajaće to još nekoliko meseci i tražit će dosta vremena, energije, živaca pa i novca, ali nema drugog načina da se skine ljaga. I tako u nedogled. A nama će neko objašnjavati šta je pravo i pravda, kako se to radi u svetu, a kako kod nas. Reći će nam koje sve uslove još nismo ispunili kako bi ušli u Evropu, pokazat će nam na primjerima šta sve grešimo. Sebe naravno neće pogledati jer su oni iznad toga. I zato će Ivanović ostati u zatvoru da dokazuje nevinost. Skupština grada Niša raspravljala o budžetu, a rasprava se vodila o svemu više, no onome što je bila tema. Skupštinska sala je ličila na studio u kojem sedi loš voditelj sa gostima kojima je rekao temu pre početka emisije, a onda su gosti pričali o svemu što im se hoće i šta su poželjeli da kažu. Još ako se uključe gledaoci, šteta. Ovde su gledaoci mogli samo da gledaju i slušaju, ne i da se uključe. Bilo bi baš zgodno da su mogli. Odbornici Skupštine grada nisu podržali predlog opozicije da se odlučuje o preporuci Agencije za borbu protiv korupcije za razrešenje Nenada Stankovića sa funkcije zamenika predsednika Skupštine grada, jer, prema navodima agencije, obavlja više funkcija. Stanković kaže da nije u sukobu interesa i da je mailom na vreme obavestio agenciju. U redu je ako on tako kaže. Agencija je samo preporučila, čisto onako, to je posao. Preporuka Agencije za borbu protiv korupcije ne može da bude isto što i reč zamenika predsjednika Nenada Stankovića. Više žena nego muškaraca u Srbiji završilo je osnovnu, srednju ili visoku školu, ali zarađuju manje od muškaraca i više od polovine njih su izdržavana lica, govore podaci Republičkog zavoda za statistiku. Nema šta podaci da govore, život govori bolje od njih. Žene u Srbiji su pametnije od muškaraca, ali šta im to vredi? Ovo ovde je Balkan, a naše pametne žene uglavnom vole da budu Balkanke. Šta god žene da rade, to moraju raditi duplo bolje od muškaraca da bi to bilo i upola dobro. Srećom, to njima nije teško, rekao Charlotte Witton. A ja bih dodala, nije im teško, ali im je malo muka, ne od posla, već od nadobudnih i umišljenih muškaraca.